Kada čovek ne uspeva u životu, on će naći milion razloga. Reći će da nije imao dovoljno sreće, novca, podrške, da su mu roditelji bili ovakvi, da je država onakva, da je kriza i tako dalje. Ali jedna od ključnih stvari je što on nije imao tu varnicu kojom je trebalo da zapali vatru u sebi, a ta varnica je odluka. Znači ovako, odlučujem da se ne utopim u toj močvari, pa sad ako je milion ljudi zatrpano informacijama, a što ja da budem? Jer ja imam mogućnost da zaronim u sebe. Svako od nas ima tu mogućnost. Ima Ivan V. Lalić jednu pesmu i on ovako stoji pred freskom. Freska je dakle na zidu naslikan lik anđela. Ako iskoračiš, kaže on anđelu, zid će se srušiti. Ko će ostati po tim ruševinama? A on zapravo priča o čoveku. Jer je u nama, na nosećem stubu naše ličnosti naslikan taj Božji lik, to nebesko, to moćno, što svaki čovek ima. Ako mi tog anđela, da se tako izrazim poetično kao Lalić, isteramo iz sebe, ako ga zaboravimo, ako on izbledi, ako dopustimo da ga pojede vlaga i memla Instagrama, TikToka, srušit će se naša ličnost unutrašnja. I po tim ruševinama mi ćemo ostati. I džaba je onda opravdava, ti se nisi imao snage. Nije to opravdanje, jer svako koji je ušao u tu priču borbe, on je napravio neverovatne stvari. Odricanje je nadogradnja. Čovjek neće da se odrekne udobnosti, neće da se odrekne kablovskih kanala, Instagrama, TikToka. Pa mi zapostavljamo sebe i svoje najbliže zbog toga i to je tragedija.